Odi vamo, debelguzo. Dobro je. Jeste, ali voli, vidi, on oće Filipa pod sedno, druže, vidi, da se sruši crnoj, oće, kako ne. Znaš, ona oće da napravi između ovaj, crkvenice i bara ozbiljan problem. Šta ću? A? Ja mislim da je prebolio. I ja mislim. Nisam ni volala. Milice, ne seri. Kad sam volala, samo za ljubila. Vi kako gleda, Janjiš? Ja to vidim. Mikice! Svi da? Ali tu je sam igraš. A? Tu je sam igraš. Vidim, govno malo, vidim. Znaš šta si najdeo kad sam ušao? Nik manje osob, nik veće govneta. Najnamazanija devojka u zadovolju. Šta kažeš ti? Ja sam uvijek sve nabio to. Da, ja on je jedina osoba iz prošle sezone koju ja nisam uvredila. Svim sam se svađala. I ja sam s tom majke. Nikad mi nije uvredila. A da, i komentari su me. Ovo što je loše. Uvijek sam ja bila kriva za... realno. Uvijek sam ja bila kriva. Ja istučam dečka, još ja i kriva, važi. Najbolje da je tako. Ej, Cuki! Pa gde si papice? Vidi je. Papice. Idem da... Papić! Kad bi mi dali još dana piva, Janjuši, kunem ti se. O, nedelji, dajem odmah. Ali odmah sad vidi, bez jedne, znači nema... Zavisi, brate moji, da smo mi ostali sad tamo, slušamo. A, uuuu...